Pozdrav dragi moji, dobrodošli u novi vlog. Jana se pati ovdje sa kapom, znači... Ne znam da se, se vidi kad si mi pokazala, nema iz početka bruka. Dakle, danas idemo u Šibenik, dragi moji. I danas kreće naša avantura po kriptokonferencijama koja se dešava u trenucima apsurdnog pada kriptotržišta, ali nema veze, uvijek smo bili jaki sa tajmingom. Tako da, restovali smo trip kompjuter i krećemo. Kaže da nam treba 9 sati 15 minuta do Šibenika, pa ćemo vidjeti za koliko stišemo, bitno je da te... Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. Određena prva pauza. Idemo sada. Idemo dalje. Sipali smo gorivo. I sad sam se sjetio da mi kada stignemo, praktično smo na moru. To zaboravio tu činjenicu, ne znam kako. Ali, krećemo, idemo dalje. Prošli smo, vidjeli ste Beograd. Ima još puno da se vozi, tako da vozimo dalje. Drugari, evo nas na granici, nema nikakve skoro gužve, mislim da za 10-15 minuta završavamo i idemo dalje ekstra. Kripto je svuda. Smo ljudi, 8 i nešto je, prelep zalazak sunca iza nas, jedine niške tablice na parkingu, tako da reprezentujemo jug. Tamo već vidim da je postavljeno, piše Blocktown za konferenciju, a hotel je tu se ulazi, tako da ćemo da vidimo da ponesemo možda neke stvari odmah, a nešto se vratimo pa ćemo da se organizujemo pa zjavimo i sobe. Jer ćemo včeras čisto odmaranje. Odspavali smo i idemo sada na event i doručkovali smo čak jutros. Kripto pada, tako da ta je vrlo zanimljiv deo. Sobica nam je super, gledamo na more, tako da zadovoljni smo sa tim. I idemo polako na konferenciju. Evo, sišli smo dole, uzeo sam kamp. Influencer, nažalost, piše. Mogao sam da stavim inženjer i tako dalje. Tu je žena, tu je Mario, tu je i ovaj gospodin, njeg isto znate. Tako da, trenutno sedimo, ne znamo još gde ćemo, ima main stage tamo. Ima ovde kao i second stage, piše tu. Valjda vidim. Tako da, sad ćemo negdje da idemo. Inače, ovde su kao neke aktivnosti. Ovo su kao neke dodatne aktivnosti, pošto, mislim, yoga i to nije baš za mene. Ali imamo tamo na video, imamo zvaničan raspored, pa ćemo onda vidimo gde ćemo. Tamo nam je main stage, ćemo nego dole. Yo, what's going on with the viewers of the tube? Tyler here of Chico Crypto. One comment. Yeah. About Luna and UST at the moment. Everybody wants to know. Everyone wants to know? Yeah. Beware is all I gotta say. I mean, I have faith in Doe, but I mean, he's going to probably have to liquidate some of this Bitcoin to support the peg, so be careful. Which will bring it down, down even more. Further. It's like yes, a death spiral coming true. It's a bad one. Yeah. Evo smo sada na nivou ispod. Na main stage-u se trenutno nešto dešava, ali to meni lično nije baš previše zanimljivo, tako da istražujemo šta ima okolo. Idemo dalje, pa ćemo malo da prođemo situaciju.
Stigli smo ljudi na ručak. Ja jedem kao neku čuretinu. Jana jede, šta je ovo beše, pastica, rižoto. A ovo pa već izgleda stvarno posebno. Tako da idemo da jedemo. Idemo sad dalje, do mora. I imamo i traktor, baš je profi. Baš je lepo i mirno nekako. Onako opušteno. Evo, tu nam je plaža. Stvarno je prelepo more, kristalno, čisto. Imamo ovde i neke crkvice, građevine. Stvarno jako lepo. Idemo sad da prošetamo malo uz ovaj kej. Da vidimo šta tu još ima. I posle, kao ima neka žurka, ne znam, vidjet ćemo. Ne znamo gde su tačno ti brodovi, ali snaći ćemo se. Evo nas, vidite, imam i ovu morsku majicu, znači kao nešto ovo ono. Tu je dok. Idemo da vidimo tamo kako izgleda more. Ljudi, evo, dok smo na plaži, dok je prosto neverovatno kako ovde sve mirno, a trenutno je bukvalno jedan od najgorih dana u kriptu ikada, što sam ja video u zadnjih 6 godina. Padao je Bitcoin, sve je to padalo, ali altovi ovoliko da padnu, na top 10 altcoin padne 97-8% u jednom danu, da stablecoin pukne skoro skroz 80%, da ostali altovi padnu 45% sve u jednom danu, a pre toga su upali po 30-40%. To se do sada nije desilo. Kako to utiče na nas? Pa, portfolio je relativno spreman za ovo zlo, ali za ovo ne možete nikad baš biti 100% pripremljeni, tako da tu i tamo snalazimo se. Za sada, danas, nažalost, nismo otišli ni na jedan panel. Malo je sad u ovoj situaciji smešno gledati panele s obzirom na to šta se dešava, jer su paneli sve nešto, budućnost ovoga, budućnost onoga, a mi pfff. Tako da sutra ćemo gledati panele, sad ćemo malo da se odmorimo još ovde na plaži, jer je stvarno prelepo i dugo nisam odmorio, pogotovo ne na ovakvoj plaži gde nema skoro nikog, čisto, lepo, prelepo. Tu je Jana. Ćao Jana. I Janin portfolio je pao. Juče je rekla. Palo je. Palo je. Tako da idemo dalje. Ljudi, sjeli smo da jedemo, idemo sada na boat party, žena me naterala da snimim ovaj update, dakle jurimo, radimo 300 stvari odjednom, gledajte koliko lepi predeli, sve je super, samo žurimo, tako da pobeći će nam brod, ali dobra zlapica. Evo ga ljudi, brod, našli smo ga, idemo na lagano ukrcavanje. I onda brod treba da krene za nekih pola sata. Inače, zanimljive su ovde ove kao barakice, kućice, mada mislim da je to sve novo, prvično delo je nekorišćeno, tu su majstori. I onda tu iznajmite, i ovde imate vodu. Ne znam da li može da se siđe, da li se ovde uopšte kupa duboko, to nije strašno. Ali baš je lepa voda.
tamo je žurka, izgleda baš zanimljivo. Penjemo se, grad sve lepote. Stigli smo do hotela, ljudi, Balkan Tech u Sakovu, to se retko viđa svakako. Da uzmemo neke stvari iz kola, neke grickalice, pošto nemamo vešer u hotelu, a ne ide nam se sad baš nigde, baš smo umorni, tako da ćemo da gricamo nešto bez veze. I sutra ujutru krećemo nazad za Niš, to jest ne za Niš, za Beograd. Bilo je jako lepo, sešćemo lepo sutra, pa ćemo utiske i to je to, idem sad da se odmorimo malo. I evo nas ljudi, kući sam i da skupimo utiske, pa možemo prvo da krenemo od, pa evo od Šibenika. Dakle, u Šibeniku je stvarno bilo lepo, ovaj resort je prelep i sve ostalo. I sve je to super i ono, sad ajde kao mogu da počnem od turističkih nekih osjećaja i ocena, pa ću onda da pređem na samu manifestaciju i na konferenciju turistički. Realno prelepo je bilo, jako je lepo bilo što nije bilo puno ljudi, onako imali ste kao neki odvojeni resort, bez gužvi, fino, stvarno jako lepo. I imaju tu to neko malo etno selo, mislim to su kao neke barakice napravljene, stvarno lepo. Što se tiče cena, izuzetno je skupo, dakle baš je skupo. Čak i za neke turističke standarde je po meni skupo. I pričao sam tu sa par ljudi tamo oko toga, da li Hrvati stvarno letuju tu i odakle im pare, iako je prosečna plata veća nego kod nas i tako dalje, opet je više ovo namenjeno nekim onako i to boljim evropskim platama. Tako da dosta njih mi je reklo da uglavnom ljudi u Hrvatskoj letuju kod rođaka i kod drugih koji imaju ono, kuću, vikendicu ili od desne, da to obično tako ide. A da je sve ovo, bar što sam ja vidio, uglavnom napravljeno upravo za te strance i bilo je tu oglasa par da, koji su posebno namenjeni recimo stranim turistama, neke ponude koje su baš samo za njih skockane. Tako da vidim da ono, ciljna grupa nismo mi ono, ljudi iz regiona, bivša juga, nego da je više zapadna Evropa, što je opet totalno legitimno, ali kažem, jeste skupo. Sa druge strane, što se tiče konferencije, bilo je jako, jako lepo. Pozvao sam Chico Crypta, što mi je onako bila želja. Mislim, ja iskreno nisam očekivao nikada da ću da ga poznam, pratim čoveka jako, jako dugo i ja i drugari ga pratimo. Onda baš je fora da smo njega, od svih ljudi koje pratimo, najviše smo, da kažemo, njega pratili i tako dalje, tako da mi je baš drago. To je bio jedan highlight. Drugo, bilo je dosta ljudi, stalno sam s nekim pričao, proleteli su mi dani, tako da sam jako zadovoljan konferencijom. Ono što je minus definitivno bio je što je suštinski bilo malo ljudi i mislim da je glavni razlog bukvalno što su karte bile na početku, pazite se ovo, karta je bila $1,500 i to je bila kao early bird karta koja u suštini znači da je kao jeftinija, odnosno da će kasnije poskupiti. I zbog toga i naravno zbog lokacije Šibenik je centar grada, znači morate da dođete do Šibenika, za razliku možda od Beograda, koji ono, ima sam po sebi 2 miliona ljudi, pa će sigurno neko doći od tih ljudi. Ovde nije baš bilo ljudi iz Šibenika koji bi možda došli, tako da verujem da je to bilo jedan od glavnih razloga. Drugi glavni razlog je naravno da se u tom trenutku održavalo ovaj haos na kriptomarketima, pa i to možda neke ljude odaljilo od same konferencije. Suštinski ja sam tu zadovoljan i organizacijom i svime, ali eto, tako se razvila situacija da realno stvarno nije bilo puno ljudi. Iako gledate možda one snimke žurke i to, vidi se da nema tu velikih gužvi. Tako drugari, eto, to je bilo to što se ovog videa. Danas sam vam se dopao, ako jeste, ostavite like. Na ovom putovanju smo inače prešli 2000 km ukupno, tako da BMW je super služio i sada idemo da mu zamenimo zadnje diskove ovih dana, tako da i to je došlo na red. I to je to. Hvala što ste gledali i vidimo se u sledećem klipu.